ljudi, moj sine, koji te ne vole, tako. Ali, nemoj da te to brine. Ne može voleti svako. Svejedno, da li ih koriš ili im daruješ cveće, predaš se ili se boriš, neki te voleti neće. Zajedno teku vam dani, za isti sto ćete sesti, ali ste svetovi strani koji se ne mogu sresti. I možeš pružiti ruku, valiti srce iz grudi, priznati patnju i muku, neki te ne vole tužiti. I možeš brod kad im tone, džinovskom snagom ga dići, opet će da te se klone i svom će ostrvu ići. I zato nastavi dalje, neodlučni su slabi, Gospod ti vetar šalje, ne osvrći se i grabi, razapni jedra i maštaj, pobeđuj, metar po metar i praštaj, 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 nije im naklonjen vetar. A kada stigneš do duge i sve kad pronađeš novi, nek te ne pobede tuge, opet pozovi.